Mija, imam jednu, ti si stvarno jako zahvalan gost i rado se viđem gosti u mnogim emisijama, osim moje emisije, da. Ali mi smo pronašli jednu emisiju gde si ti gostovala i moram priznati da je bila jako čudna atmosfera. Što? Pa evo sad ćete svi da pogledate. Sa nama nije zvezda u studiju, Mija Borisavljević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Mija, ostalo je da se zahvalimo na gostovanju, ali ostalo nešto što bi ti želela da kažeš, a mi te nismo pitale? Pa ništa specijalno, eto, sve smo ono najvažnije najavili, ja znam da ćemo se družiti i dalje, pošto ja sam već nekoliko dana kompjuter. Da, pa kako ti je to palo? Ja bi poludela, verovatno. Kako si ti to podnela? Pa znate, sa tom tehnologijom stvarno se nikad ne zna. Imate svi telefone, pa znate, sto puta nešto zabaguje, da kažem. Da. I sa kompjuterima i sa svim živim. To je opšte poznato. Ja sam umorna osoba i neraspoložena i nesrećna u principu. Tako da, eto, ja sam takva osoba da je meni to negde normalno. Pazi, ima logike do nekle, ali dobro, razmisli još o tome. Tako da ima mnogo gorih emisija od ove realne. Da, bila gora. Dobro, to jeste, bilo je svega i svačega. A jedna čeka da počne radite vas dve. Možeš samo da objasniš ljudima da je ovo smontirano, zašto ima mnogo ljudi koji su bukvalisti, neće ovo baš shvatiti kao šalu. Misli će da je ovo stvarno ovako bilo. Ne, ovo je šala, ne, šala, Natasa. Taj ko misli da ovo nije stvarno, ne može da objasni, a verujem mi da imam to. Nikada, ni na koji način. Čest, kako ti sad nekom objasniš? Da ja nisam kompjuter, jel to? Pa mislim, evo. Možete, pošto gledajte, vidite da u ovoj emisiji, barem Mija Borisavljević nije kompjuter. Večeras je Mija baš u uloži žene. I sa nama nije zvezda. Nisam robot. I sa nama nije zvezda. I sa nama zvezda.